Čestitam prvo na prvoj pobedi. Jedinstvo se vratilo u ligu i to je veoma bitno za pirotski futbol sveukupno. Tebi čestitam, po moje nekoj oceni, postavio si najsnažniji utisak. Vidimo u tebi želju i golove si davao, tako da golovi su stigli kao nagrada za način igra. Pa evo ovako, pre svega zahvalio bih se mojoj ekipi, bez njih ovo sve ne bi bilo ovako kako je danas i kako je bilo cele prošle sezone. Svi momci su dali sve od sebe, naravno ja studiram inače u Beogradu, trudio sam se da što češće dolazim ovde na utakmice i pomognem ekipi da se vratimo tamo gde nam je mesto, gde nam je minimum, dakle zona jug. Uspeli smo prošle godine to skoro perfektno i evo danas pokazujemo da nam je zaista mesto ovde. Takođe, zahvalio bih se upravi koja je uvijek bila tu uz nas, pružila nam podršku i moralnu i finansijsku, naravno što je najbitnije, treneru Bojanu Panajotoviću koji je sve to, tu želju, tu volju i to fudbalsko znanje i snagu sve to objedinio i skrojio ovako jedan dobar tim, perspektivan i mlad, mislim da smo najmlađi u ligi, ali to nas ne svrstava u slabije, to nam daje još jaču snagu, dakle mi imamo veliku budućnost pred nama u ovoj momci. To nas koreć je prošle godine bio najprijatnije iznenađenje, ja želim da jedinstvo bude ove godine. Tako je, oni su prošle godine odigrali jednu fenomenalnu sezonu, znači za početak svi ovečno budu negde pri kraju jedva izbjegnu ispadanje, oni su bili skoro gore u vrhu i drago mi je zbog njih, voleo bi da i oni kao i tu komšije balkanski, da i oni i mi, da sve tri ekipe budemo prvih 10, a što da ne i u prvih 5, da se vidi gde se igra najlepši fudbal. Čestitam, dečko. Samo napred.